Ja sam Zorana Minčić, joga instruktorka, antropolog, radiovoditelj, novinar i pre svega veliki zaljubljenik u život. Retko kad mi je zaista teško da ustanem iz kreveta, to znači da neki ozbiljniji problem postoji, uglavnom kada je hladno i kad su dani kraći, ali baš zato volim da ustanem ranije, da uhvatim što više dnevnog svetla, napravim što više D vitamina, eventualno ugrabim vreme za neku brzu šetnicu, makar do prodavnice, to je uglavnom to. Joga kao sistem vežbanja ne pripada nikome, a može da donese dobrobit svakome, bez obzira na godine, na građu, na način života, na pređašnje navike ili imanje ili nemanje iskustva vežbačkog. Joga može da se adaptira svakom telu i ona na jedan suptilan, ali uporan način, kroz kontinuirano vežbanje, donosi ravnotežu u vaš život. Jako je lepo početi jutro sekvencom koja se upravo zove Pozdrav suncu. Nije to slučajno tako i simbolički ona iskazuje neku vrstu poštovanja čoveka prema prirodi, zahvalnosti zbog novog dana što se budi i zbog nas koji se budimo u tom danu. Pozdrav suncu možete naučiti od bilo kog joga instruktora i praktikovati sami, bilo u stanu, u dnevnoj sobi, bilo napolju ako je vreme lepo. To je set vežbi koji će vam na sjajan način izbalansirati sve energetske centre i pokrenuti vas u pravom smislu reči. Ja duboko verujem da kafa zaista ima u izvesnom smislu efekte koji stimulišu organizam na budnost, na bolju koncentraciju. Kafa i joga uopšte se ne isključuju međusobno. Ako mene pitate, joga i kafa se veoma vole. Osjećaj zahvalnosti je nešto najvažnije što treba da negujemo u svom srcu. Zahvalnost što smo budni, što smo zajedno, što imamo ljude koji nas vole i koje volimo mi. Treba da se setimo svaki dan da postoji uvek nešto na čemu smo zahvalni, čak i kada dan krene malo naopako negde u svom toku. I treba samo negovati i raditi stvari koje su dobre po vašu dušu.